Loznički vodovod uputio je apel za racionalnu potrošnju pijaće vode. S obzirom da su najavljene visoke temperature i da se pik potrošnje očekuje u četvrtak. Dragi sugrađani, kao što znate, javno preduzeće vodovodi kanalizacije, vidjeli ste po društvenim mrežama, u sredstvima javnog informisanja, da smo uputili apela svim građanima na teritoriji grada Loznice da racionalno koriste vodu za piće. Još jedno, apel i molba svima da ne koriste vodu za pranje automobila, pranje betonskih površina, za zalivanje, znači samo da koriste vodu za piće kako bi svi sugrađani našeg grada u narednom periodu u ovim vrelim tropskim danima imali dovoljnu količinu vode za piće. U prošlom naletu visokih temperatura mi smo imali maksimalnu dnevnu proizvodnju vode od 370 litara u sekundi. Po našim saznanjima, u četvrtak ćemo imati maksimalne utroške vode u sistemu, s obzirom da se očekuju da u narednim danima hidrometeorološki zavod je dao maksimalne procjene temperature na 37 stepeni. Očekujemo maksimalni pik u četvrtak. Iz tog razloga molimo građane da pristupe štednji pijaće vode. Samim tim, ceo vodovodni sistem je zasnovan na električnoj mreži, odnosno na utrošku električne energije. Po najnovim informacijama iz EPS-a, maksimalna potrošnja i električne energije u ovim mesecima je mnogo veća nego u zimskim mesecima. Iz tog razloga može doći do iskakanja nekih dalekovoda i samim tim naše pumpe, odnosno crpne stanice, neće biti u mogućnosti da dopreme vodu do svakog potrošača. Mi smo već preduzimamo određene korake da sprečimo restrikcije vodosnabdevanja naših građana, samim tim što mi imamo, da kažemo, prsten sa prespajanjem pojedinih crpnih stanica, rezervoara, trudimo se da svi naši rezervoari, odnosno svi naši potrošači, imaju zdravu pijaću vodu. Kada je u pitanju tehnička voda i kada su u pitanju cisterne, hoće li biti dopremljene tamo gde su one potrebne ili eventualno na ulicama, kod pijace, u gradu? Što se tiče cisterne, mi smo i u prošlom obraćanju obratili se svim građanima mesnih zajednica, prvenstveno seoskih mesnih zajednica. Ukoliko im je potrebe za vodom, potrebno je da se preko predsednika mesnih zajednica obrate građani, a predsednici mesnih zajednica prosleđuju zahteve nama i vodovod i kanalizacija šalje svoje cisterne na teren. Evo, jutro smo poslali u Korenitu. U narednim danima cisterna će biti postavljanje u prepodnevnim časovima, znači cisterna će ići po potrebi u onim delovima gde je potreba. U popodnevnim časovima bit će postavljena na gradskom trgu, s tim što je povodom festivala Lila Lo, koji će se održati ovih dana, mogu napomenuti da na osnovu zahteva turističke organizacije cisterna će biti postavljena u gradu, a u subotu kada bude centralna, da kažem, koncert u Vukovom Tršiću na saborištu, cisterna će biti postavljena na samom saborištu. Naši građani koji se snabdevaju tehničkom vodom na teritoriji Gornjeg Jadra, konkretno Gornje, Donje Badanje, Gornje, Donje Sipulje, Pomijači i dela Tekeriša, ovih dana redovno koristi tehničku vodu i možemo kazati da je grad sa odlukom da se ti građani snabdeju sa tehničkom vodom napravilo pravi potez i svi naši sugrađani koji se javljaju ovih dana su prezadovoljni sa tim što je grad omogućio da se naše stanovništvo snabdeva sa tehničkom vodom. Je li imaju sad svi trenutno vodu? Sada trenutno svi imamo pijaću vodu. Divnić kaže da u ovakvim uslovima usled visoke potrošnje ima više i kvarova. Tako je u ponedeljak bilo prijavljeno 19 kvarova, obzirom i da su cevi stare više od 45 godina.